Havarija u kockarnici, incident zbog duga. Sve je prokockao i preti, noge ću ti polomiti. Dino Dizdarević sinoć u kockarnici zadruge pozajmio je Filipu Caru novac, koji je Filip brzo prokockao, pa je pobesneo i tražio još, a ubrzo je usledio haos. Hoćeš da ti dam još? Daću ti još, urlao je Dino. Daj mi 1000 dinara u kešu, daj mi, ili ću ti noge polomiti. Pobesneo je car. Je Asteris kao vas bog kockarsku, rekao je Dino. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.